Dobar dan, namaste, namaskaram. Dobrodošli u treći video početnog kursa astrologije. Danas ćemo govoriti o grahama i raši vladarima. Reč graha je opet poreklom iz sanskrita i bukvalan prevod reči je onaj koji hvata. Kada govorimo da postoji u horoskopu Surya grahana ili Chandra grahana, mi u stvari želimo da kažemo da je nešto preuzelo kontrolu nad suncem ili mesecom. Tako da reč graha ne mora da znači planeta. Tako se ni sve planete u solarnom sistemu ne smatraju kao grahe. Prvo imamo Surya ili Sunce. Sunce nije planeta, već je zvezda u našem solarnom sistemu. Sunce je zvezda i njoj je dodeljen status nakšatra grahe. Sledeći je Chandra ili Mesec. Takođe Mesec nije planeta, Mesec je prirodni satelit Zemlje, ali mu je dodeljen status grahe. Do sada imamo dva tela koja nisu planete, ali se smatraju grahama. Sledeće su sve planete koje se takođe smatraju grahama. Imamo Mangala, Mars ili Sevaj, imamo Buda ili Merkur, Guru ili Jupiter, imamo Šukra ili Venera i imamo Šani ili Saturn. Ovaj redosled je jako bitan i važno je da ga zapamtite. Sada ovde imamo 5 pravih planeta koje se smatraju kao grahe. Pored ovoga imamo još Rahua i Ketua. Rahu i Ketu se zovu Čaja grahas ili planete senke i one ne vladaju ni sa jednim rašijem. Znači, samo je bitno da razumemo da od ovih navagraha mi imamo samo njih 5 koje su prave planete. Kako Sunce i Mesec nisu planete, a Mars, Merkur, Jupiter, Venera i Saturn jesu prave planete, njima je dodeljena posebna privilegija kako bi se oni razlikovali od Sunca i od Meseca. Hajde sada da razumemo kako grahe dobijaju njihovo vladarstvo i kako se one uklapaju u raši čakra. Ovde sam nacrtao samo jednu polovinu orbite. Mi posmatramo stvari iz perspektive Zemlje. Znači da Zemlja, Sunce, Mesec, Merkur, Venera, Mars, Jupiter, Saturn. Ovo predstavlja orbitu i ovo je zasnovano na astronomskim principima koje svi pratimo u našem solarnom sistemu. Ali bit će neke male razlike. Poslednji je Saturn, pa Jupiter, pa Mars, pa Venera, pa Merkur i verovatno vas buni kako ovde imamo Sunce i Mesec. Ovde je potrebno da primenimo malu logiku. Kako je Sunce glava solarnog sistema, iako imamo planete, nijedna od njih ne proizvodi svoju svetlost. Sunce emituje svetlost, ta svetlost je preuzeta od strane drugih graha i one daju akarša na Zemlje. Što znači da je astrologija nauka koja studira akaršana koja se dobija od drugih graha u formi svetlosti. Tako da je Sunce ono koje je glava solarnog sistema, ono proizvodi svetlost i zbog toga mu je dato prvo mesto u ovom našem redosledu. Kako Sunce ima toliku važnost, njemu ćemo dodeliti ovaj raši ovde. Simha raši. Ali zašto onda Suncu nije dodeljen prvi raši kada je ono toliko bitno? Zato što Sunce nije planeta, zato što Sunce ima posebne privilegije, zato mu je dodeljen ovaj raši ovde. Blizu Sunca imamo Mesec. Kako je Mesec blizu Zemlje i Sunca, njemu ćemo dodeliti ovaj raši ovde. Kataka raši. Sada imamo Merkura i njega ćemo smestiti u ova dva rašija. U Mituna
i u Kanja raši. Sljedeća je Venera i nju ćemo smestiti u ova dva rašija. U Rišaba i u Tula. Onda imamo Marsa. Marsa ćemo staviti ovdje u Meša raši i u Vriščika raši. Nakon njega ide Jupiter. Jupiter ćemo smestiti u Mina raši i u Danuša raši. I posljednji je Saturn. Njega ćemo smestiti u preostala dva rašija. Makara i u Kumba raši. Ako možete da primetite da su Sunce i Mesec dobili samo po jedan raši. Glavni razlog tome je što Sunce i Mesec nisu planete, sve ostale prave planete su dobile po dva rašija. Kao što možete da vidite, u najdaljoj tački od Sunca se nalazi Saturn, u 7. bavi od Sunca. Sa ovim možete vidjeti da je astronomski koncept i ovdje primenjen. Ovo je bila reprezentacija raši čakra i planeta i graha u solarnoj porodici. Ovdje, kao što vidite, ne uključujemo Urana i Neptuna. Razlog tome je što mi govorimo samo o uticaju od Sunca do Saturna. Kada kažemo da je Sunce vladar Simha rašija, to znači da ono vlada sa ovom bavom, koja se zove Simha raši, ono kontroliše sve aktivnosti od Simha raši. Kada kažemo da je Mesec vladar Kataka rašija, to znači da on vlada sa ovom bavom, koja se zove Kataka raši, on kontroliše sve aktivnosti od Kataka raši. Također, kada kažemo da je Merkur vladar Mituna raši i Kanja raši, to znači da on vlada ovim bavama koje se zovu Mituna i Kanja raši i on kontroliše sve aktivnosti ovih rašija. Isto tako i Venera je vladar Rišaba i Tula rašija. To znači da ona vlada sa ovim bavama koje se zovu Rišaba i Tula raši, ona kontroliše sve aktivnosti od ovih rašija. Mars je vladar Meša i Vriščika. To znači da on vlada ovim bavama koje se zovu Meša i Vriščika raši i on također kontroliše sve aktivnosti od ovih rašija. Jupiter je vladar Mina rašija i Danuša rašija. To znači da on vlada ovim bavama koje se zovu Danuša i Mina raši i on kontroliše sve aktivnosti ovih rašija. I na kraju, kada kažemo da je Saturn vladar Makara rašija i Kumba rašija, to znači da on vlada ovim bavama koje se zovu Makara i Kumba raši i on kontroliše sve aktivnosti ovih rašija. U redu, idemo dalje. Kako u stvari imamo samo 5 planeta, Mars, Merkur, Venera, Jupiter i Saturn, i oni imaju poseban kvalitet da vladaju sa po dva rašija, njih zovemo Tara Grahas. Sada možete da vidite da su naši preci koji su kreirali Džotiša, da su koristili principe koji su zasnovani na astronomiji. Jasno su napravili razliku između Sunca, Meseca i ostalih 5 planeta. Ok, ali zašto nismo dodelili rašije za Rahua i Ketua? Rahu i Ketu nisu grahe, nisu ni planete, nisu ni zvezde, nisu ni prirodni sateliti. Hajde da razumemo šta su u stvari Rahu i Ketu. Ovdje imamo Sunce, Zemlju i Mesec. Sunce je stacionarno, Zemlja se okreće oko Sunca, okreće se u eliptičnoj orbiti, a ova ravan koja sadrži ovu orbitu se zove ekliptika. Ekliptika je zamišljena ravan
koja sadrži zemljinu orbitu oko Sunca. Mesec se kreće oko Zemlje, ali ovo nije u ravni ekliptike, nego je nagnuto 5 stepeni u odnosu na ekliptiku. Zbog ovog nagnuća od 5 stepeni imamo 2 tačke preseka. Ove 2 tačke preseka se zovu Rahu i Ketu. To znači da Rahu i Ketu nisu ništa drugo nego geometrijske tačke. Ali Rahu i Ketu imaju jako veliki uticaj, pogotovo kada se radi o samim predikcijama. Rahu signifikuje iskustvo, dok Ketu signifikuje kraj iskustva. Ali o ovome ćemo govoriti mnogo više kada budemo krenuli sa osnovnim prediktivnim kursom astrologije. Iako Rahu i Ketu nisu fizički entiteti, a imaju jako veliki uticaj, njima je dodeljen status grahe. Ovo vam je jedan veoma jednostavan koncept kako bi razumeli Rahu i Ketu. Sada u totalu imamo 9 graha koje zovemo navagrahama. Jako je bitno da zapamtite ovaj redosled. Sunce, Mesec, Mars, Merkur, Jupiter, Venera, Saturn, Rahu, Ketu. Sunce je prvo, Mesec je drugi, Mars je treći, Merkur je četvrti, Jupiter je peti, Venera je šesta, Saturn je sedmi, Rahu je osmi i Ketu je deveti. Ako pogledate ovo malo bolje, ako izbacite Rahua i Ketua, možete vidjeti nešto zanimljivo. Sa ovim redosledom dobijate imena dana: Sunce, nedelja ili Ravivar, Mesec, ponedeljak ili Somavar, Mars, utorak ili Mangalvar, Merkur, sreda ili Budavar, Jupiter, četvrtak ili Guruvar, Venera, petak ili Šukravar, Saturn, subota ili Šanivar. I opet, ako i ovo malo bolje sagledate, opet ćete biti u mogućnosti da razumete još nešto. Od Marsa do Saturna svi dani sadrže naziv same grahe u sebi. Za Sunce i Mesec se ne koriste nazivi kao Suryavar ili Chandravar. Tako da su i na ovaj način naši preci bili vrlo jasni i napravili su razliku između Sunca i Meseca u odnosu na ostale grahe. Odnosno, i na ovaj način su nam dali do znanja da Sunce i Mesec nisu planete i zato su koristili ime Ravivar i Somavar za njih. I sa ovim smo došli do kraja 3. dana osnovnog kursa astrologije. Hvala vam lepo. Namaste.